Garancu nekom gadnom. Ima sam isto veće promocije svog spota u klubu Central u Splitu koji je ono, najbedniji klub u Splitu daleko, ja to ne mogu propustiti i to je meni bilo bitnije u tom trenutku. Nego dođe dom sportova. Ono. A što se tiče odnosa, šta znam? Ja mislim da mi možemo dobro prvo krenuti ono, na tome. Ne znam što da vam kažem. To je ono, životi smo krenili u različitim smjerovima, različiti prioriteti. On je neke svoje pobjede sebi donio, a ja sam sebi neke svoje. I interesi su nas jednostavno na jednom momentu razišli. Ono, nema tu ništa drugo da se kaže, osim toga. Pa dobro, znaš šta, ima ova stvar, pasta Italijana i kao kruži priča da niste da ste odvojeno snimali scene za spot, da ste već tad bili u pa konfliktu. Spot je tako izrežiran od početka da budemo da odvojeno snimamo, tako da nema tu što, mislim, ne znam što da kažem, nije uopće bilo u planu u vezi tog spota da ćemo mi nešto zajedno snimati. U startu je bilo izrežirano tako da će se snima odvojeno, ono, spot je tako i napravljen. Moj dio spota je dio kao neke moje produkcije koje sam tada radio, video produkcije koje ne radio, nego koje sam izgura. I složili smo to sve skupa, svi skupa, vrhunski. To je, ono, to je stvar koja će biti hit ono, uvijek i to je to. To je neki ono, triumf te neke naše ono, suradnje, imamo reći. I ono, Huljić je to sve ono, blagoslovija i ono, i spali smo svi ono, skupa neki kao pobjednici tog žira. Znači da, pošto si onaj puta bio na premijeri spota, kada bude veliki novi koncert, a bude Pasta Italijana, možemo očekivati tebe ili neku drugu stvar sa njegovog albuma koji je zajedno, kako se zove, evo. Još koja je, još ima neka stvar, njegovom albumu, gdje je zajedno. A ima još dvije, ima još rođen dan, tu repa i urep, ono. Da. Tu je kak cijela kiša metaka, a ima još stvar hip-hop. Hip-hop. Znači da, ako bude radio veliki novi koncert, a sad bi mogao to odraditi. Šta znam, nemam pojma. Hoćete zvati ono? Ako te bude zvao, hoće se pojaviti to. Pa ne znam, treba vidjeti šta imam tu večer, jer sam slobodan, nisam. Koji sam džir, jebate, ne znam što da kažem. Dobro. Šta je ti? A znaš šta, u biti imaš, ne znam koliko ti imaš suradnje s njima, ali on ima, on je sad, baš mu je većina jedinog albuma mu je praktički vezana za tebe i da. Trebamo napraviti neku možda bazu za Glory, ono izašla na naslovnici, ono kao. Kao opet smo se pomirili. Zagrljen na ovome, da, Glory, da. Cvijete ruže ovaj. Ne znam šta da kažem, ono, on je super, ovaj, bio suradnik. Od njega sam puno naučio, nadam se imao od mene. I napravili smo pisama brdo brade, odličnih ono, bombi, ono, svakakvih brade, na 100 načina i ništa nije vječno, ništa u životu ne traje stalno, ono, ne može ni stalno nešto govoriti, ono, šterika uvijek dođe do kraja, ono. To je tako jednostavno. Pa da, nam se, kaže, dobro, negdje sam pročito komentar, to je kao hrvatski Tupac i Notorious B.I.G., ali kažem, hrvatski Tupac i Notorious B.I.G. pa sam rekao, ne znam koja je Tupac, koja je dvojica. To su gluposti, bravo. Da, i nisu ni dvojica dobro završili, pa to vjerojatno nije tako, ali ono. To su gluposti, ovo je više hrvatska Santa Barbara, brate, nije to baš taj džir. Dobro, da.